mi smo uvek na fakultetu sporta i fizičkog vaspitanja imali u svakoj generaciji određen broj studenta iz Pirota i ono što je njih karakterisalo jeste da su oni bili jako dobri sportisti i jako dobri studenti, vredni, odgovorni. Poslednjih godina ih je nešto manje i to je razlog zašto smo se mi odlučili da posetimo Pirot, da posetimo maturante srednjih škola u Pirotu i da ih pozovemo da upišu fakultet sporta i fizičkog vaspitanja. Naš fakultet je u ovom trenutku, i zapravo to je već slučaj poslednjih nekoliko godina, na međunarodnim listama fakulteta sporta jako dobro pozicioniran. Mi se nalazimo među 200 najboljih fakulteta u svetu i sa tom pozicijom smo jedini fakultet iz Srbije koji ima tako visoko međunarodno rangiranje. Mi nudimo savremene studijske programe, pa čak i u vreme kada mnogi imaju problem da pronađu posao, vidimo da naši studenti po završetku studija relativno lako pronalaze posao, jer naš fakultet više ne školuje samo nastavnike fizičkog vaspitanja, kao što je to bio slučaj ranije, nego naši studenti danas po završetku studija rade i kao treneri u sportovima, različitim sportovima, rade kao kondicioni treneri, personalni treneri, imamo programe gde se oni obučavaju za rad sa osobama sa invaliditetom, tako da su neki naši studenti uključeni i u sportske klubove za osobe sa invaliditetom i mogu da kažem da smo veoma zadovoljni procentom onih diplomiranih studenta koji pronađu posao u struci po završetku studija. Ono što nam je još draže jeste da jedan još uvek mali procenat naših studenta pronalazi poslove u struci u inostranstvu. Mnogi od njih rade u zemljama Bliskog i Dalekog istoka, ali ima i onih koji su se opredelili za neke evropske zemlje gde su uspeli sa našom diplomom da nađu posao u struci. Moramo da kažemo da onaj ko se bude odlučio da upiše vaš fakultet ne mora da znači da je profesionalni sportista, ne znam, da je trenirao, šta je potrebno za upis. Da, mnogima to bude možda nešto što ih odbija od našeg fakulteta, jer smatraju da nisu dovoljno dobri sportisti. Kod nas je broj vrhunskih sportista i uopšte pravih, onih da kažemo sportista koji su u nekom sistemu takmičenja, vrlo mali. Zapravo najveći broj naših studenata jesu oni koji vole sport i koji bi voleli da budu treneri u različitim sportovima, oni koji bi hteli da budu rekreatori, animatori, nastavnici fizičkog vaspitanja, dakle da imaju kontakt sa sportom, ali uopšte se ne očekuje da oni budu vrhunski sportisti. Činjenica je da mi na prijemnom ispitu proveravamo i neke njihove fizičke sposobnosti. Jednostavno, priroda našeg studijskog programa je takva, ali to nisu previše zahtevni testovi fizičkih sposobnosti. Mi imamo nekoliko delova tog prijemnog ispita. Jedan deo jeste poligon sportskih igara, gde studenti, odnosno kandidati za upis, treba da pokažu neka osnovna znanja iz najpopularnijih sportskih igara na našim prostorima. To su mali fudbal, košarka, odbojka i rukomet. Zatim imaju poligon u gimnastičkoj sali gde treba da pokažu neku spretnost i okretnost. Nisu to gimnastičke vežbe, nego je to zapravo jedan poligon spretnosti koji treba što brže da savladaju. Treba da pokažu da znaju da plivaju, da preplivaju jednu dužinu olimpijskog bazena od 50 metara, da pretrče muškarci 1500 metara, devojke 800 metara i na kraju imaju jedan mali test opšte sportske informisanosti koji sadrži 40 pitanja sa ponuđenim odgovorima i to su uglavnom pitanja koja se odnose na neke, da kažemo, poznate vesti iz sveta sporta, nešto o pravilima, nešto što bi svako ko pokazuje i najmanje interesovanje za sport trebalo da zna. Školovanje na osnovnim akademskim studijama traje 4 godine. Osim tog studijskog programa, mi imamo i osnovne strukovne studije. To je studijski program za one koji planiraju da budu treneri u nekom odabranom sportu, one traju 3 godine. Prijemni ispit će biti organizovan 26. i 27. juna, a pre toga od 12. do 16. juna mi organizujemo pripremnu nastavu. Svi oni koji planiraju da upišu naš fakultet, ja ih pozivam da se prijave za pripremnu nastavu, prijava je od 5. do 9. juna, a od 12. do 16., kao što sam već rekao, je ta pripremna nastava gde oni probaju sve te testove o kojima sam ja malo čas govorio.
Mi ove nedelje imamo i nedelju otvorenih vrata, od ponedeljka, to jest od juče, pa do kraja nedelje, do petka. Oni koji se misle da li bi možda upisali naš fakultet ili ne, mogu da posete prostorije našeg fakulteta. Mi smo u ulici Čarnovićevoj 10A u Nišu i da vide čime mi to raspolažemo, da pogledaju i neke videomaterijale sa nastave, da vide šta mi zapravo radimo tokom studija. Naše studije jesu veoma interesantne, oni tu uče i da skijaju i da plivaju i mnoge sportove na vodi kao što su jedrenje na dasci, veslanje, free climbing i naravno sportove kao što su košarka, fudbal, odbojka, rukomet, to smo već, kažem, pomenuli. Tako da pozivam sve, makar da vide gde mi radimo, šta radimo, a bilo bi mi veliko zadovoljstvo ako bismo imali puno kandidata iz Pirota koji bi došli na naš fakultet. Rekao ste da su Pirećanci uvek dobri i studenti i kasnije i profesori, ali ono što je veoma bitno da iz jedne ovako kvalitetne škole, iz jedne ovako visoko rangirane ustanove izlaze dalje profesori, treneri koji će upravo na pravilan i ispravan način usmeravati decu da se kasnije ne budu profesionalni sportisti, ali eto, bave sportom i tom fizičkom aktivnošću. Ja njima uvek kažem tokom one ceremonije svečane dodele indeksa da su oni odabrali zanimanje budućnosti, jer sve se manje, naši poslovi zahtevaju nas da se sve manje krećemo. Mi uglavnom sedimo uz kompjutere, uz televizore, završavamo svoje poslove u kancelarijama, a čovekov organizam je sastavljen da budemo fizički aktivni i da se krećemo. E, upravo iz tog razloga potreba za nekim ko će organizovati različite programe fizičkog vežbanja će biti sve veća i to jeste trend u čitavom svetu, tako da sam siguran da oni koji se opredele za naš fakultet ne treba da brinu za budućnost profesionalno u nekom poslu.